Do sada smo ovde na ovom mestu govorili o utakmicama, o pobedama i porazima, ali ja bih rekao, gledajući u budućnost, da je ovo najveća pobeda. Tako je. I mi se osjećamo počastovani što smo deo svega. Mislimo da je i da su i rezultati prvog tima doprinjeli da se nešto više dece uključi u trenažni proces. Dobar rad trenera mlađih kategorija, to je nešto što je veliki zalog za budućnost. A još jednom kažemo, veliki zalog za budućnost kluba, za pokazatelj toga da se u klubu dobro radi. Očekujemo još više dece, očekujemo više mladih u prvom timu, očekujemo bolje rezultate. Rad u mlađim kategorijama je jako bitan, rezultati ne. Složili smo se svi da od prvog tima mnogo zavisi, da je prvi tim vodilje, da tu sam imao neke igrače kojima je idol Stepa ili ne znam ko. Tako da je to jako bitno za da... Svega ima, tako je, ali kažem, ovo je jedna velika pobjeda. Čestito bih ovu godinu svima, poželeo zdravlja i puno uspjeha. To je jedino što se... I večeras i do kraja sve pobjede. Da, srećno.